du coup. Ovo je neka horor pucačina, ajde vidimo. Ooo, vidio. Šta je ovo? Znači, ovo je neka horor pucačina, gdje je cilj 10 minuta. A ja nisam preživao 30 minuta. Sam cijeli 2 sekunde. A evo tamo je moje. Možda se drži sam ruk. Ovo treba mi potamaniti sve. Bega! Bekaj. Horor. 22 sekunde se prijeva. Možemo li Kerova, znači Kerova, šta ona je Kerova.